O majko si Božju, kako mi je, čapala mi je. Lej, obisila se za ovo. Gle, jeboti pisati mater, obila mi je, čapala za ovo. On normalno, nije za što to reći. I čapala se za ovo. Sad čaju ruku, svi se moka. Čapali, jer Stefanović je jaci od nje. Stefanović je jaci od nje, tako je bilo. Ona hoće umore, hoće umore, joj ne dom. Klizi se, sve masno, sve je. Majko ti Boža, bit će zbog toga sigurno. I vas mi diga govor, ne vidim. Čapo se rukom. Malo deliva ruka, što diga, malo jo. A nas se drži, zalipila se za bondo. Tiraj. A magla, gled, ne vidiš ništa, ne vidiš 50 metri. Ne znam mislim, a dobro je, barenko su noša, nove pošte su noša. A Julije Stefanoviću. Ovo je moja slika. Ovo je kalup, nije obično. Može poći na sva mora, ovo ide na sva mora. Majko ti Bože, ajde, upisnu materu, ajde. Opala, pokažu i moji, tako sam uvuka, interesantno. Ajde, Bog, ne mogu hovu. Sad moram prepulama. Baš ću pa još koju voda, ajde, Bog.